Ja sam s Andrijom pričao 3 sata, kad je bio nemljivi događaj. I ja sam rekao, ja lično sam rekao Andriju da mi se smanje pare. On je rekao ovim tonom, da ti niko nije takav bilan, kad ti najdete ekipiranje, sad ne ti prati sve to što stavio. Tim rečem rekao da može Andriju da dođe do Andriju. Ja mislim da kažem sve. Taj negdje događaj je, nisam se nikad videli, izašao isključivo zbog mog bivšeg, ne znam da je koji sadašnji bivši prijatelj. Moj nije bio nikad. Ovo je namestio tebe kod mene i kod njih i rekao je kako nam druge cifre, ja sam trebao da dajem neke silne cifre. On je cifra očigledno uzimao, možda te misli da si dobio koju informaciju i rekao mi je jebe me zbog tvojih para Malović, uzima mi skidanje mjesta ovo, ti kasniš ovo, da me rekao neke cifre, ja sam tada već jednog dečka čoveka prebio na smrt i imao Interpolu potrnicu, skrio se u šumi, dok je čovek ležu u bolnici, rekao sam to naravno sve, i posle mi je Vladimir Stefanović. Sve zbog tih jebenih para, nije bitno pare, bitno to što mi je rekao kako mi ti smeštaš, ne znam šta, mi niko ništa smeštaš.